7 zahteva koje imamo. Osnovni zahtev je da se zakon koji je u proceduri donese, ali da se donese u onakvoj formi i u onakvom izgledu kakav nama odgovara. Da nema onih delova zakona koji su potpuno neprihvatljivi za nas, naročito posle 20 i 25 godina koliko mnogi od naših članova imaju, da idu ponovo na komisiju, da ponovo prikupljaju dokumentaciju i da se ponovo izlažu i trošku i maltretiranju. Pored toga imamo i niz problema koji su manje značajni, ali nisu beznačajni, kao što su rešavanje stanova iz japanske donacije, kao što je rešavanje problema oko ortopedskih pomagala, uopšte popravljanje položaja u društvu i jedan veći niz problema koje ćemo, nadam se, u dogovoru sa ministrom uspeti da rešimo, jer su oni vrlo lako rešivi, dovoljno je samo malo dobre volje i ne mnogo para. Javna rasprava je bila, je li tako, prošla? Vi ste učestvovali u njoj, jeste li vi izneli te vaše primedbe, pa one nisu prihvaćene ili šta se desilo? To je posebna priča. Postupak donošenja ovog predloga zakona je potpuno neprihvatljiv i mogu bih reći, kao što sam rekao, konferencija šibicarski je donet. O čemu se radi? Mi smo učestvovali u javnoj raspravi i dali podršku tom zakonu pod uslovom da se neke naše primedbe usvoje. Predlog zakona koji je egzistirao posle javne rasprave za nas bio potpuno prihvatljiv i mi smo za taj predlog dali podršku. Međutim, posle toga je izvršena izmena tog zakona i u njega su ugrađene neke delovi koji su za nas potpuno neprihvatljivi, a to je pre svega član 225, ali su i neki drugi članovi zakona izmenjeni, jer vidite, ja sam to mogao da vidim jer sam video na 2 minuta predlog zakona. Nije dozvoljeno da se vidi taj predlog zakona, on je tajna za sve korisnika. Pa ne može da ga nađete ni na sajtu, ne može da ga dobijete, ima samo 3 primjerka oštampana koje imaju pomoćnik ministra, državni sekretar i načelnik u ministarstvu. A kako ste vidjeli taj član i šta ste videli? Šta je to što se u tom članu koji pominjete konkretno ne dopada? Ako možete da budete samo precizniji, da ljudi razumeju šta vam smeta. Član 225 daje pravo ministarstvu, prvostepenom organu i zainteresovanom licu, što može da bude svako, da svakog invalida za koga se posumnja da nema ispravnu dokumentaciju, odnosno da je procenat invalidnosti koji ima ne odgovara njegove, mora da ide ponovo na postupak. Ponovni postupak znači ponovo prikupljanje medicinske dokumentacije, odlazak na prvostepenu komisiju, drugostepenu komisiju. Šta je poenta tog, šta može se izrodi iz takvog predloga zakona? Da svi invalidi izgube po neku grupu invalidnosti da bi država ušparala, da bi uštedela, jer jedini organ u državi koji daje procenat invalidnosti je drugostepena komisija. Vi imate danas mogućnost, a ministar formira komisiju, da kaže lekarima u komisiji daj svima 10 ili 20% manje. Imamo varijantu da invalidi 10. grupe mogu lako da ispadnu iz sistema, da se kaže da njihovo telesno oštećenje više nije 20% nego manje, od 20% i da ispadnu iz sistema. I ne samo 10. grupa, to može se desiti i 9. i 8. grupu. Može se desiti invalidima 3. i 4. grupe da im smanji invalidnost i da budu 5. grupa. To je ogromna razlika. Invalidima 1. grupe da im smanji u drugu, da je opet ogromna razlika. A to sve, ako ovaj član u ovakvoj formi ostaje na dobru volju nekome ko radi u ministarstvu. Mi mislimo da kao predstavnici udruženja i kao predstavnici ove populacije ne smemo da dozvolimo taj luksuz, da damo svoju sudbinu u ruke nekome ko sutra može da bude zle volje prema nama i da zloupotrebi taj zakon. To je osnovni problem. Ovo sve drugo su problemi koje pokušavamo da rešimo u okviru ovog procesa. U kojoj fazi je sad taj zakon? Znači, javna rasprava je završena? Znači, što se nas tiče i što se tiče svih ostalih, javna rasprava je završena. Taj zakon u toj verziji koji je za nas potpuno neprihvatljiv je prosleđen Evropskoj kancelariji koja treba da da saglasnost za tu i ona je dala saglasnost jer njih to ne dotiče. Ali moram da vam kažem, u tom zakonu, po našem mišljenju i po mišljenju drugih stručnjaka koji su imali prilike da gledaju taj zakon, a mi smo posle došli do njih i njihovog mišljenja, kažu da je taj zakon potpuno neprihvatljiv i da verovatno Odbor za zakonodavstvo Vlade Republike Srbije neće dati saglasnost na taj zakon. Ali mi kao predstavnici udruženja i predstavnici ove populacije ne smemo da dozvolimo da naša sudbina zavisi od toga da li će Odbor za zakonodavstvo Vlade Srbije dati mišljenje na taj zakon. Mi moramo da se pobunimo, da podignemo javnost, da podignemo celu veteransku populaciju, jer se od nje krije. Nikada se nije desilo da ministarstvo formira toliki broj organizacija i toliko ljudi ima na platnom spisku koji danas rade protiv interesa ovih ljudi, a predstavljaju se kao njihovi predstavnici i pričaju o tome da je zakon dobar. A ne znaju, jer niko od njih nije ni video taj zakon. Ja mogu da kažem da sam privilegovan zato što sam posumnjao u to i insistirao kod ministra da mi se to pokaže, da sam jedini koji je video to predlog.
I sad, ovi ljudi treba da mi veruju na reč, a ja kad vam kažem da je to tako, neka svi potraže od ministarstva član 225 i vidit će o čemu se tu radi. Rekli ste li da je uknut neki savet? Savet vlade za pitanja veterana je bila institucija koju smo mi u prethodnoj vladi, a pre svega na moje insistiranje, formirali i u kome su učestvovali predstavnici najznačajnijih udruženja. Kada je ova vlast htela da bez naše saglasnosti i bez naših znanja promeni mnoge stvari i da umanji, znači ona je ukinula Savet vlade. I mi danas nemamo ni jednu instituciju koja služi za konverzaciju i komunikaciju između predstavnika države, odnosno ministarstva i ovih udruženja. I zato imamo ovu situaciju koju danas imamo. Jer da smo imali Savet vlade, mi bi na tom Savetu vlade pokušali da ispravimo ove stvari. Mi to nismo uspeli jer nema tog Saveta vlade. I jedan od zahteva je neki stanovi iz japanske donacije. Nažalost, neko je dao pare izgrađeno stanove, a ova država ne može da podeli invalidima te stanove. Ima više desetina stanova u Srbiji koji nisu podeljeni, stoje prazni, više od 5-6 godina, ali za to ne može snositi odgovornost ova vlada, ali za zadnjih 18 meseci od kad su na vlasti svaki dan ih podsjećam na to da to mora se podeli, oni nisu ništa uradili. Kakav je položaj danas ratnih veterana i invalida rata? Pa evo, što se tiče položaja, mi moramo da kažemo da je on u poslednje vreme, znači zadnjih godinu i po dana unakažen. Znači, mnogo je niži položaj nego što je bio. Pravna nesigurnost, ljudima se oduzimaju danas prava, izbacuju se iz sistema na osnovu sumnje, izbacuju se ljudi iz sistema bez rešenja, bez zaključaka. Mi imamo tu slučaj gospodina Mileta Kozlića koji je ratni vojni invalid, dokazano, svi znaju da je učestvovao, njemu je sada uzeto i nije mu dat nikakav dokument. To su jedna potpuno neprihvatljiva pravna praksa i jedan od zahteva će biti da se s tim prekine. Mi nemamo ništa protiv da se onima koji imaju falsifikovane dokumente, koji nemaju status ratnog vojnog invalida na adekvatan način to uzme. Ali ne možemo na osnovu sumnje, ne možemo na osnovu priče, on nije, da mu uzmemo invalida i da ga dovedemo i njega i njegovu porodicu u bezizlazan položaj, u položaj gladi. Znači, to ne sme da se dešava i to država ne sme da radi ako pretenduje da bude pravna i ako želi da bude deo Evropske unije. To je sigurno neprihvatljivo. I mi ćemo sada sa ministrom pokušati da se dogovorimo da se takvi postupci obustave, da se vode postupci za one za koje se sumnja, kad se dokaže da je neko imao falsifikovane ili nije ratni vojni invalid, da mu se uzme sva prava. Ali ne ovako, zaštićeni svedok je rekao koji je falsifikovao te stvari da taj nije ratni vojni invalid. Mislim, kako možemo verovati nekom kriminalcu koji danas ima status zaštićenog svedoka? Ako može, gospodin Milo. Evo, mene zovu, ja moram... Samo trenutak, molim.